Šta se desilo? Zakazan je glavni pretres za 8. oktobar 10.30. Sud će, evo Maja Bogić reći. Dakle, ročište za održavanje glavnog pretresa, pošto gospođa Snežana Ilić nije pristala na medijaciju, održat će se 8. oktobra u 10.30. Postupajući sud je učinit će sve da obezbedi prisustvo okrivljene Snežane Marković. To znači sve ono što je zakonom predviđeno za saznanje o njenoj adresi prebivališta i na razne druge načine koji su predviđeni zakonom obezbedi njeno prisustvo na sledećem ročištu. Da li to znači da će ona biti privedena ukoliko se... Sve zakonske mogućnosti obezbeđuju takvu vrstu obezbeđenja prisustva. Dakle, i privođenje, dovođenje i tako. I ukoliko ona uđe opet u reality, bit će dovedena. Zato što, nebitno o kome se radi, ovo je krivični sud sa kojim se mora postupati ozbiljno, bez obzira ko je osumnjičen, nego su okrivljeni, na njemu će se sprovoditi zakon kao prema svim drugim građanima. Šta je bio predmet spora? Predmet spora je bila privatna krivična tužba za uvredu časti i ugleda bivše sudije Snežane Ilić, sudije penzije. Ono što možda vredno istaći jeste da je reality svoja vrsta refleksija stanja u državi i društvu, te je ovo povod da se država i društvo zabrinu o događajima koji istekli iz ovog realitija, zbog koga smo danas i ovde. Zamislite, pre 100 godina da je neko vređao ili omalovažavao sudiju. Prosto je nezamislivo. A sada 100 godina posle toga smatramo da smo civilizovani. Nažalost, mislim da događaj iz ovog realitija to opovrgavaju. Toliko. Hvala.